Treća u nizu je Poljska Ržana, ali onaj deo Poljske Ržane koji vodi ka reci Nišavi. Takođe smo uspeli da na neki način rešimo problem Poljske Ržane time što ćemo omogućiti da voda iz sela ide u Nišavu. To je urađeno pre takođe više decenije. Imamo uređen propust u reku Nišavu iz pravca Poljske Ržane pored drumova AD, tamo gde je njihovo sedište i gde je njihova baza. Odatle 330 metara ka Nišavi je postojao kanal koga više nema. E taj kanal koji je to možda samo malo se vidi, vide obrisi kanala, znači to ćemo praktično skoro prokopati kao što je nekad bilo. To je tada urađeno kada jeste, da je to pre 50 ili 60 godina i nikada nije održavano. To je sve uraslo u drveće, granje, šiblje, tako da voda ne može da ide tamo. Zato mi imamo velike probleme u Poljskoj Ržani. Ako dodamo i problem sa koridorima, koji su nam napravili veliki problem, jer su pustili vodu da ide ka selu, mi evo jedan deo problema ćemo rešiti sada. Da zapravo tu vodu usmerimo da ide negde, a to negde je u Nišavu gde je i mesto. To je bilo predviđeno nekada, nije održavano nikada, prema tome daj da prvo rešimo ovo, pa ćemo naredne godine da rešavamo i drugo. I četvrta lokacija koja je po značaju, jeste bitna, ali ne toliko kao ove već navedene, to je deo korita potoka Kavak, to je kod ulice Kavak, tu gde je onaj nadvožnjak, most, taj takođe usko, 60 metara otprilike, manja deonica, nije to veliki problem i to treba očistiti taj deo korita, jer tu dolazi do izlivanja vode niz ulicu Kavak i u jug Bogdanovu, kao i okolna domaćinstva koja su prema Novoj Mali. Koje je tu rešenje? Da li recimo rešenje da se napravi most, nešto koje sa svojim lukom iznad površine vode? Jer ovako zaista jako nizak most. Jeste, to jeste veliki problem, jer oni koji su radili to nekada projektovali, nekad davno, nisu predvideli kako to treba održavati. Dakle, ako imamo širinu puta 6 ili 7 metara, možda i više, vi nemate mogućnost da idete ispod tog propusta. To i nije klasični most, već je to put sa propustom ispod puta. Da je to most, on bi imao određeni luk sa mogućnošću da se može ispod tog propusta mosta održava korito reke. Ovako nemate mogućnost, ama baš nikakvu, da idete ispod tog propusta i da se to održava. Već evo, to radimo nekako na određene načine da koliko toliko se to održava, uredi i ne dođe do poplava.